Tako da su ljudi prilično zbunjeni i ponavljam ono što sam već pomenuo, da je u takvom svetu teško naći uporište i da je zato sve manje zanosa. Drugi razlog je što je sve manje zanosa, što su ljudi često prevareni i iznevereni. Vi krenete počne od nekog nezadovoljstva, od neke pobune, od neke prirodne želje, ne kao otpor vlastima, već prosto želje da nešto bude bolje i uvek se to završi sa nekom vrstom obmanutosti i prevare. I onda ljudi jednom, drugi put, treći put kaže, pa ne mogu bezbroj puta da dopustim da me umanjuju.